jede mi se nešto slatko. Ima, ima slatko, sad ću da ti donesem. Ajde, jedva čekam. Evo slatko, izvoli Valentina, slatki kupus. A da, pa dobro, nije, nije ni važno. Ništa, ajde onda u petak u pet, može. Uff, policija. Dobar dan, prekršili ste saobraćajna pravila. Pričali ste na telefon dok ste vozili. Molim vas, vaše ime. Ali, kako ću se ja onda zvati ako vam da moje ime? Zašto kucate u banderu? Pa zato što piše soba za izdavanje, a kucam, a niko mi ne otvara. Pa baš čudno, a gori im svetlo. Kolega, hvala. Dobar dan, ovdje policija. Dobar dan, koji je vaš problem? Pa gospođo, neće vam mačak ništa uraditi. Ali nisam ja gospođa! Ja sam satan! Onda odmah dolazi! Mama, kad će više taj doručak? Evo Mila stiže! Izvoli, Valentina, doručak i prijatno. Neću ovo da jedem. Jedi ti to. Ju, pa zašto nećeš sir sa viršlicama? Ama pogledaj, sir ima rupe. Pa ti pojedi sir, a rupe ostavi. Pa gospođo, kako želite da budete ošišani? Pa želim ovako ovdje jednu rupetinu, ovdje malu rupicu, ovdje da bude malo duže, ovdje ništa, ovdje najkraće što može, ovako skroz, i ovdje dugačko, i ovdje može isto neku malu blagu rupu. Eto, tako želim da budem ošišana. Ju, pa ja zaista ne znam tako da vas ošišam. A prošli put si znala, ha? Valentina, slušaj me dobro. Ne smeš da dobiješ jedinicu. To je najgora ocena, to dobijaju đaci koji ništa ne uče i ništa ne znaju. Jedinica ne dolazi u obzir kod mene. Ako dobiješ jedinicu, ti i ja se više ne poznajemo. Dobro, mama, ali ja sad moram da idem u školu. Doviđenja, Valentina. Doviđenja. Evo moje Valentine, ćao Mila, kako je bilo u školi, jel pala neka petica? Izvinjavam se, a ko ste vi gospođo? Dobar dan, dragi moji đaci, sedite, dobrodošli na čas fizike. Prvo pitanje za vas je odakle dobijamo struju? Dobijamo iz džungle.
Iju, iz kakve džungle, odakle ti to? Pa kad nestane struja, moj tata stalno kaže, koji majmun je isključio struju? Ko je sad? Ko je? Policija! A šta hoćete? Malo da popričamo. A koliko vas ima? Dvojica. Dvojica? Pa popričajte! Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Kakvih imate kolača? Pa gospođe, imamo u svim oblicima i veličinama. A pa dobro, onda daćete mi 3 veličine i 2 oblika. E, drugarice, zamisli šta mi se desilo juče kad je nestala struja. E, šta ti se dogodilo? Stao je lift i ostala sam čak 2 sata zaglavljena. Ma nije to ništa, ja sam juče ostala čak 3 sata na pokretnim stepanicama. Deterđent. Pa bacam deterđent da ne dođu aligatori. Kakvi aligatori, gospođe? Gde ste vi videli aligatore po Dunavu, pobogu? Pa zato ih i nema. Da se jede. Ništa. Ali ništa je bilo i juče. Pa kuvala sam za 2 dana. Drugarice, šta je ovo? Ja mislim da smo se mi zaglavile. Ju, stvarno je stao. Zaglavile smo se, drugarice! Joj, u pomoć! U pomoć! Joj, šta ćemo? Hajde da vičemo zajedno! Hajde! Zajedno! Zajedno! Kako mogu da vam pomognem u odabiru knjiga? Pa, trebala bi mi knjiga Dobar muž, ako imate. Gospođo, bajke su vam na drugom spratu. Spava, ali nije mi jasno zašto ona drži jednu čašu punu vode, a drugu praznu. I još dok spava. Ljubinka, probudi se. Nije mi jasno zašto držiš 2 čaše pored kreveta. Jedna prazna, a jedna puna. Pa u toku noći možda budem žedna, a možda i ne. To bi bilo to od ovog komičarskog videa. Eee, sa
sad ću ja tebi da snimem. Inače, ako ste novi na našem kanalu, mi smo Tina i Valentina, dve komičarke. Cilj ovog videa je bilo da vas što bolje zabavimo i da se nasmejete. A ako želite drugi deo, obavezno nas zapratite, lajkujte ovaj video i vidimo se! Ćao!